gente. Desde me suscribes, ahora ahora es roba o auto. Ni sonskamer. A? Ni sonskamer. Tako da, drugari moje, sad ti vidi kako se hakuje na Second Life, šalim se, ba ne hakuje se. Inače, tu su sa mnom Shoda MC, znači mora biti MC, pošto igra Minecraft, logično. Svi su, bro. Tako da, imate njegov kanal u deskripciji, Lazo, ne snimam, snimam. To, ljubi, brat. Ne snimam, ne mogu, imam loš kompjuter. E, ja bih, Lazo, aj kupiti ja. A tu si ti, Lazo. Širo, jesi lud, jebote, ubijem. Aj, pa da ne iz tebe odmah, da ne crknem odmah, ja ću i ostali derat. Tako, drugar moji, kaš čite, znači čite se u 16. Joj, nuđi, mamo, mili mu, opet znači, 3 popase, če, joj. Double click. Opa, ubiven je od strane mene. Šta imate vi, kako ste stekovani? Ja ne, tri upisu, ne. Mene si vidim. Nemojte sad sudnuti, ja full dia. Umro se, Shoda. Jesi li Shoda u crku? Da. Ej, Shoda, jesi probao, znam da su i bio bolj. Jebem uživo. I ti igraš PvP ligu, pa daj sred nekako da budem ja s tobom. Bogati. Ej, ja imam speed, znaš koliko sam provozio lika, dobio sam Sharp 3 Fire. Jeboti se, daj men tu. Nemoj više snimat, idem u drugu. Joj, lik je van full dia, majko mila. Aj Shoda, ej, daj ti, reci mi, ovaj, Lazo za onu Clash Royale, znači, vi ste prvaci u Srbiji ako uđete taj klan, tako da... Da. Znači, ovaj klip će biti, svi koji su ušli s onog prethodnog klipa, bit će na ekranu kad krene klip, a sad ko uđe preko 3600 trofeja, znači... Onda bijaju premiju. Onda bijaju premiju. Ja. Tako da, Lazo će poslat sliku koji su ušao u klan, pa će kao do pozdrav, šta već. No ja. Ako vas se suba na moj kanal dobija GTA i... Pum. Dobija ti tamo kolekciju, znači... Sve što s tim nudi. Uzet ću i komp i sve. O, sve druže. O, jes lik, daj čeče da te ubijem. Pa to je ovaj lik sad što je trajkar. Pa znamo, ovaj što je pobjedio malo prije. Lazo bježe od tebe. Oj bože, daj da go. Fuck. Inače, nisu toksični, nimalo. Ne da mi lik da obučem armor da gepla, daj nesu. E, beži šoma, nemoj znači hakovat, ja rekao šta nemoj. Kaže on izvin, rekao oprošteno. Čeče, ali minimalno... Kako je u 16? A minimalno... Auto kliker. Zašto me lik targetuje? Minimalno, jebute ti to, ovaj lik ima dobar sword. Na turniru, fajto se ne znam. Ja kažem, stan 3 bloka, sin udario ga sa 5, a ne sa 3. Ja bi ga žmurio sa me. E, dva lika me targetuju, timaju se na mene, pa evo jebe. Sad će, evo sad će čarumao. A da, čove, vidi ovo i. Dvojica. Jebem ti pleme. Bjež. Ja sam mrtav. Jebem ti pleme i retarde. Jesi umro? Koji debili, jebim ti pleme iz početka sad. I pošto sam popio elu prošlom etapu, nastavljamo dalje borbu za pobjedu. Kao što ti na 19 vinuva 2037 milo, šta je bilo, a? E, moji bi. Kako je lako tako? Auto klikeraš, joj. Više klikeraš nego auto, ali nema veze. No, tam neki fuber. Misli, kako mu ružan. A šta hoćeš ti? Miš ti ubasti prošli kao i ovo? A da ja, znaš, miksam to, pa ja sam ti profesional editor. Ne, mi se sada baš ulazim na kanal, šta se prepuba. Tako, pa ja gledam, hoću morat opet govor da me subaju. I da dijelim premium account. E, moj Shoda, lako je se te vzebat. Uvijek će mene ubiti, a ti... On je gledao prošli širo malo klip. Se vi koji... Ne. Svi koji gledate krešlo... Krešlo. Za malo nisam crko, idioti. To bježi, evo. Evo ja derem onog Mirka, što je vino? Dođi Mirko, sad vam onaj. Gdje odakle voda ide, pa šta je ovo? Vidi, vidi ovog što se... Opa, šar tri kvar jedan tvoj. Jebem ti majku, mrt. Jo, za malo ne popijelo, opet jebute, mutva kad ljudi igraju. Inače nisu uopšte toksični, čini vam se malo. E, ako vi budete imali healinga, znači slobodno pošaljite men malo. Ja se neću ut. Evo ga, Shoda, prvi kill! O šta ti je, sad sam se razigrao sad. Kaže, šrmava, ali ovaj hako je. E, pa vjerovatno i hako, ujebute. Evo nekako traje hardera. Aj Shoda, idemo na hakera, dođe ozbiljno. Gdje da se timamo, ali haker je. Ba nema, moramo se timati. Pusti me na ovaj kill, pusti me na ovaj kill. E.
Ne, ti imamo se uopće. Jo, evo ga onaj Mirko raspam. Aj slika, aj slika, šta ja imam? Shard 2, ja fuck. Ja to imam isto. U stvar Shard 3. Aj lik, možda hakuje. A ne hakuje ba, šta hakuje? Da ga nusam. Ovo će vas slika, aj. E šta ti, je taman tvoj leggings treba. Druže, druže. O, bože, dravi, moram ga up za buc. Nema neki s chestplate-om za mene. Ma daj, ne, moj ti. Laza, brate. Nemoj ti laza, izađi iz game. Vidio, a pješi druže. Daj, šta je ovo ba? Ne, ne. To je tu, ubio sam ga, aaa. Kako sam ga ubio i profesionalno. Ajde, šta hoće ovaj sa sliku, šta hoće? Ajde, slikaj se, pa šta radiš, ajde. Ovaj nik nem da je javan. Čekaj da kaže lik, šta igraš Second Life pitko? A igram da se nervira. Ne, bukvalno. Šalim se, dobar je Second Life, ovaj pa je zajeban. O, dobar je kad mu da pare da. Nemoj tako. Daj, gdje je lik, da šta je? Kao što svi znamo Širamagu, kako je? Da šu, da znaš auto kliker. I riš tamo sa mnom turnira. Nemoj ba, naložite djecu bug gdje stvarno hakujem, ba jeste normalni. Tu se primi ko... Jevo mater, ja sam... Aj skin armor, molim te. Neće skin armor. Aj kaka, da li je jadan? Ne, da li je jadan ovaj liku? Neće da skine armor, pa druže jadan. Aj šta radi ovaj? Ujebo taj lik ima dobar sword. I ovaj isto što se fajta Kim Košar 5 dijada imaju. Jebote, ljubio sam lika zva srca. Kida mi čovek. Kakao hacker. Pa nisam imao chestplit. Lada sam imao chestplit na sebi. Kaže ovaj lik ima dobar sard. Jak, jak. Daj, koji se ja kretim, vidim imamo men skida, krute. A ne, koji se ja kralja. Idite na ovog Marka. Dođi lada, vamo sad. Ovo, gdje si što da... Daj, ovaj traje harda na mene, buk. Čekaj, ja ovog Mirka odere, dođi vamo, je vej. I ovaj Fulvija, beži. Ovaj Mita... Ne, Mirka. Mirko je... Oj, bože. Vidi ga, vidi ga, bude. Ko je ovo? Iš ti ovo lazi u krme tu bolu? Nisam. Daj, već, velik me targete, buk te draji. Majke, ti gdje si? Ouf, ovaj mi pomogu, izvini. Daj da se napravim sharp 3 krute. A daj 3 levela. Jel treba 3 levela? Ne, ti imamo mi inače. Ne. Daj ovo ekstazi mene ba targete jebim. Ja sam ga razvalio i jebim. A jel sam popio LR-u druže moj. I tako ba he. A like, ima li ko lege za mene? Imam ja. Ajde ostavi ih negdje pa mislite. A ja lik spama. Bješ da ga ja sad u... Pa bješ tamo da neće... Ješ nema ova druga arma u došao udara, a? Dođ! Lik što rič! Ba ne me čudo da rič, a? What? Gdje sam spavnao? Ima neko endil, brate. Što ti targetovo? Ko, šta imam? Ili fajti se s onim Mirkom Širomao. Ne što toliko rič, ali... A lik je cheater. Ostavi mi endil, pičko. Ko ba, evo ti endil. Oh, okay. Lik je cheater, tako da zato smo ga i ubili. Ovaj, tako da eto, da ne kažete, timuju se bez vezi. Da, ne bi se mi timal nikad. Da, ti si mi pokupio sve, bolan, zoni, bočice. Nemo bi papa. Ko, ja? Neko je pokupio vas dvojici. Ja nisam. Ja nisam Mike, ja sam samo Enviluzu. Da, jebi vam, sve me. Nisam ništa Mike. Ovaj ba... Subajte me da ću mu bočice. Ovaj će mene... Znači, ko nije ušao u klan? Ne, pa pješiš što mrvo, kraj. Veliki pozdrav. Ma daj, nemoguće, ba kako ljudi ovak hitove daju? O, dobar key detection, Second Life ima. Bježi me odavde, oj bože. Bjež ti drugar, da ja njega. Daj, ima li ko levila, ba nemoj ti pa upstoki. Eto, ja sam ti ga zapalio sada. Imam fire. Tako, jeste vi pa upc. Evo, pošten igrač, sve vam dao u životu i vi takvu, vidi ovu. Druže, ovaj lik. Aj, princes, daj, aj pusti mene da ga ubije, molim te. Kad sam ga ja ubio, onda pusti mene. Ne, pusti da ga ubijem. Treba mi healing. Jebem ti ti. De, bolan, dobro. A nećemo timova, de, nemoj ti toliko. O, nećemo timovat.
Ko ima flim na bulu, joj. Jebo majko, ali smara ovaj. Ajdi ga fajta, ja ću lazit. Ajde. Nemoj da me fajt, čekaj kad ubijete njega pa ću fajt, nemoj sad. Ajde, ja ću njega ubiti. Nemoj me target od sora. Ubio sam ga, uh. Brate, kako je lig žilav, kako je lig žilav. A sad vas dvojca se fajtajte. Daj lazu dvojno. Ne, ja hoću sa žiromalom. Nemoj sa mnom. Hoću da budem u klipu da fajtam tebi. A bit ćeš ti u klipu. Ajde, gledaj na žiromalom. Ne idem na žiromalom. Ne, ne budi gradan, jebem. Te nemoj ga, nemoj ga šoda. A jebi mogo. Jebem, gledaj koliko se ne izdrenim. Čekaj, sada spojim ovo što imam da spojim. Ajde, daj mi sharp 3 širomalu. Lazo, daj mi neki soft. Ne, ni ja imam sharp 3. Ne imam, imam samo sharp 3. Daj mi fishing, pa daj mi taj sharp 3. Evo te. Kako da ti dam fishing, jebo? Daj mi sharp 3. A šta ćeš ti meni, ne dam? Evo te fire aspect i sharp 3. Neću. Daj prvo da vidim sharp 3 fire aspect, daj. Aaaa, spoj ti, onako je level. Evo spojit ću. Pa ne dam ti sharp 3D. Daj malo levela viška, malo za mene. Samo malo. Ja imam 25. Daj dovoljno. Pa imam kod sebe 25. Pa daj mi. Kako ću ti dati kad sam sebi nabacio? Ej, jesi papak. Nemaš ništa levela, jel? Nemam. Ja imam 9. Daj bac. Ne, imam 9 kod sebe, mislim ono. A bočnica, a ne ja kontam, kontam. Ajde fajt, ajde klini da se fajtam. Ujo, ajde. Dođi vam. Sada se jebanja jedan. Mi budali. S kim da se fajtam? Ne, pa je. Sa mnom. Čekaj, čekaj. A ljudi ne jebute. Pa moram te zapalit, nemam flame na sordu. Pa nemam ni ja. Flame na sordu. Flame na sordu. Oj bož. Znovu, ak treba help. Oj jebe ti sunce. Ne, ne mogu pobići. Ovaj će pokud healing, naravno. Nema vezi. Nije, ne bi ja nikada. Jesam to ostavio healing. Gdje ne seri ba tamo. Vidi, on imao sharp 2, pa laza retarde. Ko je imao sharp 2? Ja uzao samo sharp 2, ono sharp 2. Ma šta je? Ozbiljno. Pada snijeg, ljud! Ne seriš ili. Majke, me sad ne vama reći. Kod nas pjučki kiš. Pa te daj mi neki sort. Pa šta ti da, teo ti shard, pa ne imam. Imam, evo shard 3 imam, ajde, drži. Koji? Shard 3. Pa di, ajde, neće imati fuden. Ajmo me zajebavat. Znači, tryhard lokacija Srbija. Čekaj, sam sekund. Na početku klipa će biti svi koji su ušli. Znači, subscribeujte me sad odmah. Ubacio sam rodove, druže. E, ja ne imam roda. E, pa ne imam ni ja. Ajaj. Uđi vam. Lano, ne mogu spojim rodove. Imaš 34 durability. Imam roda kako treba, imaš i tiba što se... Daj. Pa ne može se spojit. Dobro, daj. Oj bože. Fuck. Jo, ja ne imam fire. Dobra, ima. Molim. Aha, širok. Odakle ti ovoliko headova? Koliko ima? A žmurio. 20 headova. Druže, ovdje pokušaš kriti nazad, ne može. Nema šanse. Ema to ovdje. Pa da, moraš ga krikat, nema šanse, ima 20 headova. Pa druže, kak ću ga krikat? Bilo. Jeven. Ajde, to je hila, aj se sviro, daj da. Ne, nisam headova. I bad line, a da ne može, zemana me, šalim se. To mene našao zjebavat. A nisi ti još odgovorili jebo, ma. Ne, još dvaga. Crkni. To je to, pustio sam ga, kao što vidite, subajte me. Eto, dogovoreno. Imate što ni kanal, skrpci, imate lazi. Imate lazin Clash Royale, tako da eto, uživajte. Tako da subajte. Veliki pozdrav od autoklikeraša, aj bozdrav. Aj čao.